Moje ime je Ivica Zdravković. Igrom slučaja, zbog dugovanja prema državi, morao sam da ostanem bez nekretnine, bez krova nad glavom, da bi izmirio dugove. I od 2017. do 2018. godine se nalazim na ulici, bez smeštaja, peronu sam željezničke stanice. Bio sam i nekoliko puta u nekim privremenim smeštajima, ovako u napuštenim kućama. Za vreme policijskog časa u ovoj situaciji našoj sada kada je ova pandemija i ovaj virus, morao sam da budem u par navrata i u podrumima i ostavama zgrada, u parkovima, na klupi. Jako teško. Ja se stvarno malo izvinjavam, potrešen sam. Vidite i sami da je jako hladno. Noći su jako hladne. Tu je i moj prijatelj sa mnom, moj drug Bojan Nikolić, koji sada trenutno iz zdravstvenih razloga nije mogu da dođe ovde sa mnom. Bojanu se koči desna noga, ruka desna mu se oduzima. Moj prijatelj s kojim se ja dobro družim, Petar, je uvideo ovde jednom priliku, je video da ja ležim na klupi perona železničke stanice. On se zgranuo i povukao me privremeno, meni i mog prijatelja Bojana, kod njega u stanu, u sobi. Evo ja sada trenutno, znači, posjedujem tu neku masku. Nije opasna situacija toliko za to, tu opremu, maske su 20-30 dinara. Nemamo sredstva za održavanje higijene, alkohol, za dezinfekciju ruke, za higijenu. Jako teško, verujte. Jako teško. Znači ovo sada privremeno u ovom smeštaju kod mog druga gde sam, vidite i sami, znači da malo izgledam, malo da sam onako kao više, ali do trenutka dok nisam ušao kod mog druga, boravići po peronima, po parkovima, po napuštenim zgradama, kućama, verujte da je jako teško, higijena ispod nivoa. U vezi tog smeštaja jako teško ide, zato što sam ja tu kliniku dementnu i mentalnog zdravlja u Teštici odbio. Ne znam iz kog razloga, možda sam trebao da prihvatim. Ne mogu ništa sada da kažem povodom toga, verujte mi, znači toliko mi je pogoršano i moje zdravstveno stanje, imam i bronhije i od stresa i od ovih problema svih sam dobio i šećer. Korisnik sam porodične penzije. Po smrti oca ja sam uzeo, dobio sam porodičnu penziju na osnovu zdravstvenog stanja mog i moje dijagnoze koju posjedujem. Tako da i ona je jako preopterećena. Morao sam da funkcionišem shodno ovoj situaciji, znači bio sam na ulici, kažem, znači od 2017. na 2018. do dana današnjeg. Tako da sam morao malo neke kredite da uzimam. Sve ljude koji su u mogućnosti da pruže pomoć u vidu rada, ja posao ne biram. Znači, mogu bi da radim i stočarstvo i poljoprivredu i ne biram, znači ne biram ništa.